pogled. Ajde, ne bite samo ograd. Zagre pogled. Jesu slikao? Dobro, ali jesam, deče. Pa ti uzimaš izjavu ili samo slikaš? Čekaj bre, još nije za izjave, stani deče da ostavi. E možda vas dvoje, deče? Ajde se slikam, ajde, vratite. Vas dvoje. Ajde, vratite. Dobrodošli, evo stižemo. Dudu, mani da dudu. E, evo ga, Blicka. Ajde, čao. Nema da uđe to telo. Pa on je boča tamo. Nemamo vremena. Ajde, tvoj led. Nemojte da učite u telu. Bilo je uzbudljivo, ceo dan smo u haosu. Ona, ona je sva uspaničena jer naravno neko pojma što se radi. Vidi da smo uglavnom nešto sa kosom uradili, da smo nešto na lice stavili, to je ništa nije jasno. Ali je vrlo naravno interesuje, naravno devojčica. Ona je ceo dan nešto nervozno, neku napreto, ali sve u svemu dobro. Bata, Bata se ne čuješ. Bata je beba za primjer, stvarno. On je baš rago momči na kraju. Videli smo pozadi jedan Porsche, jedan pravi jedan čelo. Već ste mi reći. To je pokon od mame i tate ili šta? To je pokon od babi. Da, od babi i dede. Melina je dobila svoj prvi Porsche. Kaže, pa kad već mama vozi, može, kaže, će. To su tvoji roditelji? Jeste, da. Tada si tradicionalno uvek rekao kao nećeš da pevaš na tako nekim svojim privatnim proslavama, a onda prođe neko vreme i ti... Da uhvati mi, ovo onda ne dam nikome, da? Da, pa dobro, na početku ja hoću da ispuštujem svoje prijatelje, svoje kolege, naravno i vas, da to sve bude kako treba, jer sam sve vreme ovom potencijom da ne ispuštam svako. E onda kad to završim, kad ja onda sedim za repo, e onda dajte mi da se ja počela sam. A koji ćeš pesmu večeras večeri? Pa mislim da... Rodila sam mala lepota. To je nekako moja onako najomiljenija i najemotivnija. Ja kad god pevam u pesmu meni, suze same, ali baš je onako emotivna. Mada prošli put si... Se plakala kada je bilo po peljugu moj. Jeste, pa jeste. Mislim, sve što je vezano za čerku, a sada već je sina, moram i njega da pomenem. Slaba sam ima jednu drugu, nema tu razlike. A da sam, što se tiče, malo više na žensku stranu, pa sam više emotivnija kada je ono pristanje, to je isto. Mene zanima, ćeš mi sada, eto, dva deteta, hvala Bogu, bogata porodica. Da li ćeš sad da se posvetiš onako maksimalno karijeri i koliko sad uspješ da kendlaš? Nisi imala rani iskustva s tim, sada si već iskustva mama. Bilo bi se ovo da nisam. Posle godinu dana, mislim manje godinu dana, došla je druga beba. Koga tiče, zadovoljna sam, učim se, svaki dana se učim. A što se tiče karijere, naravno da ću da se okrenem sada maksimalno. Ja se nadam da ću baš nekako to da razume. Ja ću dati sve od sebe da se vratim u najboljem svetu. A već imaš i urađene neke pesme. Tako je. Ima se trudnoći vredna. Jesam. I imamo jedan projekat na kojem smo radili.
radili jer sam bila trudna, pa smo obustavili, a sada ćemo da nastavimo i to će biti možda pred novu godinu da puštam. Radimo na tome da bude pred novu godinu. Pošto će mi biti prvi nastup za novu godinu. Imala sam saradnika iz Turske. Da. Kako je on sve prihvatio? Malo je to neko bilo čudna saradnja. Morali smo neko da balansiramo između našeg stila ovde i sa njegovih prostora. Jeste. Pa mislim, ja sam to uvek držala, tu neku, taj neki balans, jer oni su nekako, ne mogu da kažem talentovani, nego su pretalentovani i onda oni maksimalno daju sve od sebe da aranžman bude kako treba, da sve tako ispadne. Onda sam ja malo povukla ovamo na, kažem, na ovu našu stranu, da može da bude pola pola. Tako će biti. Koga je ćerka više promenila, supruga ili tebe? Koga je promenila? Pa definitivno oboje. Definitivno oboje. To se vidi iz priloženog mene same, a takođe i njega. On se promenio tog dana kad se ona rodila. Ja iskreno da kažem, tog dana kad se ona rodila, ja sam bila totalno onako, Bože, šta se dešava, da li je ovo moje dete? Sve sam bila onako u šoku, jer je to za mene nešto. Što se kaže posebno, a on je nju jedva čekao, mislim, tata, znate kako, devojčica, mezivica. On je od tog dana se promenio. Ja sam posle nekog perioda stasala u pravu mamu, što se kaže, iskusnu mamu i trudim se maksimalno da joj pružam svu ljubav u svetu. Koliko ti Damir pomaže? Na oca, obzirom da si ti mnogo hiperaktivna, sad kažeš da je miran, ipak je sin na oca. Što misliš da si miran? Pa jesu. Jel jesu? Jesu. Jesu. Sada sam još luđa nego što sam bila, jel to hoću da kažem? To sam da čuo. Pa, znaš kako, sin je još uvek mali, da bih ja sam kako će biti, ali s obzirom da je tako mirna beba, mislim i ona je bila mirna beba, ne mogu da kažem, a sada je luda pristala. Tako da, tu nema pravila. Ja mislim da će i onda bude takav, samo nek su živi zdravi. Pregurat ćemo sve. Po baki i deke, ja te rekao si dobio Porsche, a nisi nam otkrila šta si ti spremila, da li si stigla da se pozabaviš poklonom? Pa jesam, od mame je dobila jednu jako lepu mrlicu sa posvetom, tako da nosit će večeras i ja znam, Instagram, pa ćete vidjeti. Na jednom od tvojih stvari smo videli da ima i neke Gucci patikice. Da li joj ti oblačeš te brendirane stvari ili ti to dobila na poklon? Ja sam je kupila, to je moja želja bila dok je ona još u stomaku, što se kaže, bila. Jedva sam ih našla, priznam, jer su onako baš malecne, to je neki 15-16, ne znam ja sama više. Jedva sam ih našla, bila sam presrećna, ali ne volim ja toliko baš da se eksponiram što se tiče tih stvari, ali eto, to sam morala da objavim. A ko se odlučio za jedan od najluksuznijih hotela ovde u Beogradu? Suprug ili ti? Ko se odlučio? Pa zajedno smo doneli. Što se takvih stvari tiče organizacije, mi to sve zajedno. Vidi se da niste ni štedili što se tiče i dekoracije i svega. Jel možeš to da kažeš? Pa se vidi? Vidi se. Drago mi je da se vidi onda. Drago mi je da se vidi, to je naš veki. Ja njemu najviše verujem i nekako je on stvarno u svom poslu, ali zaista najbolji. Koliko imate vremena? Hvala vam. Hvala vam. Da mi je još jedno da snime zajedno bez deteta. Malo mesto, slikanje. Mesto, nazad. Jel smo dobri, a? Dobri. Hvala, ajde sam ja. Ajde, telefonima. Hvala. Thank you.